Ej, sad se setio. Sad se setio posle pet meseci šta je bilo. Pa i one tebi... I on je tebi sve i svašta izgovarao. Da mi je guro ruke, da mi se ovako ti curila sperma. Sve i svašta, normalno je. Ja sam rekao u toj situaciji, rekao sa Majom sam bila. Sa Majom sam bila i u toj situaciji sam rekao i ja bih mu svašta izgovarila. Sada si se sjetio, rekao kako sam te pjebao, sam te pička ti je curila. Sjeđam se. I onda sam ja govorila kura ti je žena. Da. Iz nemoći, normalno, ja te razumijem. I ja bih. I ja bih isto. I onda se sad setio, posle pet meseci, da si ti to rekla. Pet meseci to nije ponavljao. Nekad mi nije ponavljao, ovo se govorio, ja ti, Kruna, Nora, idemo zajedno, sad govorim. I pričao da te najviše voli, a sad ne može da tu pozna s Kronom, vidi voli. Da, da. Vidi kureca što bi lepe mi će rekao, kako da ne. A isto tako, znaš šta sam htjela da kažem, da prokomentarišem? Ovo što se tiče Alibabe. Šta? Situacija da je... Čekaj, mozak mi je stao sad. Sad sam se iznervirala što jedno priča radi drugo. Da. Znači, ako je pre pet meseci pričao... Ali cijelo vrijeme je meni govorio da bi s Krunom upoznao, idemo s Krunom. Sjećam se, idemo s Krunom, idemo sa Norom. I sad govorio to stalno u glavi. Idemo s Norom, idemo s Krunom. Nema mi logike. Sjećam se svake reči. A sad odjednom govori kako on nikada ne može da to upozne, kako njegova žena ne može očima da te gleda. A govorio mi je kako bi upoznao. A posle toga je ušao u vezu sa tobom i pričao je kako to najviše voli. I govorio mi da hoće me upoznat, da će se to smiri možda jednog dana i to. I sad priča ovu priču, ne idem. A da, htjela sam da kažem za to Gasmena. Kako viđenje sa njim? Što ti... Ma kako to? Monstrum, ne? Ne, to što si rekla ti. Ma da. Idem da se vidim s njim. Kako viđenje? Samo preko suda i to je to. Tužiš ga apsolutno. Tužiš ga apsolutno za sve. Kako viđenje? Kako... Ma kako sveće? Neće da... Nemaš potrebe, šta imaš ti da ga gledaš? Pogotovo poslije poziva. Ne mogu ga nije pogledao ni njegove oči. Uf, uf. Da gledaš čoveka koji je pretio, to sam baš htjela da komentariš. Kad mi zamislim samo reč od čoveka koji ti je poslao za rođendan kako čovek ženi puca u glavu, da ti ideš da se gledaš njim. Šta imaš ti da ideš da se gledaš njim? Dobro, ja sam sad pogriješila. Razumeš i to je to, ne vidiš ga više u životu. Čak je možda bolje da Nora nema takvog oca nego da ima takvog kakvog ima. To mi je Sita rekla. Nije jedini. Nije jedina koja nema oca. Nego da ima traume iz detinjstva, pa jel nije? I Željko nema oca. Ima ga li kao da ga nema? Da. Pa jel nije tako? Tako je. Šta ti imaš više da ideš da raskoljaš i da rešavaš o njim to kad se reka idem sam? Pa kako to? Ma ne zanima me više ništa. Ni problemi, ni pasoši, ni ništa. Izvadit ću djeteta, državljanstvo, neko tamo i to je to. Normalno. I nastaviš da živiš normalno kad se završi reality, šta te briga? Čovjek koji ti šalje za rođendan kako čovjek ubija ženu, da se ti usudiš, da pomisliš, da odeš. Šta da rešavaš s njim, šta da ga pitaš? S njim ne može normalno da se priča, viš da je degenerik. A Janjuš mi sad nije jasno, zato sam se javila za reč. Priča i ja, ti, Kruna, Nora, sve će to da budu u redu. Zajedno družit će se normalno, Kruna će upoznati Noru. E sad odjednom se sjeti što je bilo... Uzet ćemo stan, doći će Kruna i Nora tu, družit će se, igrat će se, da. A sad odjednom se sjeti. Mislim, ja nisam ni na čijoj strani. Ako bih bila da sam pristrasna, bila bih sve na njegovoj. Situacije zbog iznošenja ovih vibratorima. Pa ja sam to rekla, kaže da to nije. Da. I sad se setio on posle pet meseci. A pričao da je najviše voli, da će da se druži. I sad se setio, e, ne može preko toga da pređe. Pa gdje je ona izliv ljubavi, izliv emocija koju je govorio pet meseci ovdje. Da. I posle toga je ušao odno sa tobom i pričao da te najviše voli i ti išla u apartman i posmatrala njega. Da li je istina, razumeš? Pričao da nikada neće naći djevojku posle tebe. Meni ovo liči na vid manipulacije, kunem ti se. Pričao neke priče koje su nepovezane. Odvaja se. I ja sad ustanem da mu kažem to, on bi iz revolta mene napušio. Rekao bi šta ti, jer on je takav. Ali mene boli uvo da li će Janjuš da me napuši ili ne. Znaš koliko to mene interesuje. Sve boli.
Naravno, kad čoveka istina pogodi da priča sve najgore, vređa i psuje. Ne. Kako da ne, do pre 5 meseci se druža Nora i Kruna, je sad se setio šta si rekao za ženu. Ma jedno pre pet, tebi... do neki dan je to govorio. Do neki dan, ali pre 5 meseci si ti to izgovorila za ženu na početku rivalitija. Zato ja njemu ne smijem ništa reći. Kad si me kapiju vrištala? Ništa mu reći, ne smijem jer me napadne i laže. On će sad uveriti da je to laž. Ništa. Ja se sećam scene gde je on tebi govorio sve i svašta. Gde si ti lupala na kapiju da izađeš. Gde je on išao da sa tobom. Pričao šta ti je gurao gde. Šta da. Ste radili, kako ti smrdi, kako ti izlazi da. Ovo i ono. Da, da, i da, ti si na to negativno. Sve kao što bi ja, kao što bi Maja, kao što bi svaka afektivna svaka. Osoba. Šta ti misliš da sam ja Zoranu majku vređala? Da li ti misliš da sam ja Zoranu majku vređala što je mrzim i što mislim loše o njoj? Ne, nego da bih uvredila Zoru. To si ti isto uradila da bi uvredila njega, a ne njegovu ženu. Naravno. Da bi njega zabolilo zato što tebe boli što ti on govori. Ja niti ženu njegovu pozivu, mislim imam razloga žena da vređa. Da, ali si ti iz nemoći zato što je on tebi govorio šta ti je govorio, reka žena ti je kuhu. Naravno, gurija ti percuri tamo obezbeđenje, on to opisuje. Kao što sam ja Zoli iz nemoći govorila jebem ti majku, majka ti je kurva, samo da bih uvredila njega nešto, mislim da mu je majka da, kurva, razumeš? Da, da. Jer znam gde najviše boli. Da. 6 sati ste se vukli ovde, jel se sećaš? Sjećam. Niste spavili, šta je sve tada tebi izgovorio? Sjeća. Do pre 5 dana družit će se Kruna i Nora, sad odjednom, kako ću ja Kruni, nikada se neće videti, moja žena je normalna i sve to. Pa što to nije pričao tad? Da. Što je ušao u odnos sa tobom posle toga? Da. Što je predstavljao veliku ljubav? Da. Što je pričao da te voli? Da se sve meni ovo čudo. Eto, to sam se javila da prokomentarišem, onda smo otišli na reklame. I tebi kad sam rekla, ti kažeš, kaži, kaži. Htela sam da sačekam da on završi pa da kažem. Ništa mi ovde, ništa mi nije jasno, ništa. Zovite Lady Volu